Trump je prihvatio nominaciju za kandidaturu za američkog predsjednika. Rekao je, ako pobedi, on će biti predsjednik cele Amerike, a ne samo njene polovine. Šta je to značilo? Pa to znači da on namerava da ujedini, a ne podeli naciju, kao što je to do sada bio slučaj sa Belom kućom i sadašnjom administracijom, koja je zapravo radila sve na tome da stigmatizuje Trumpa i da stigmatizuje svoje političke protivnike. Oni su mu prosto crtali metu na čelu. Sve ovo vreme vodili izmišljene krivične procese. To je ličilo na staljinističke procese, znate, to što se radi, što se radilo protiv Trumpa. Sve od početka onog nazovi upada, napada na Kongres, pa do dana današnjeg. Zamislite šta smo mi trebali, koliko smo ljudi trebalo da sudimo zbog spaljivanja Skupštine 5. oktobra. Znate, mislim, ako bi se primenjivali američki standardi i američki kriterijumi. Ovde je bilo, ne znam, 20 ili 100 ljudi ili 120 ljudi, nije ni bitno. Ali, dakle, nisu oni mogli da napadnu Kongres, nisu mogli bilo šta drugo da urade, osim da demonstriraju. Tako da, to je stvar... Dobro, ali ovde vidimo da su mogli još nešto. A kako komentariš... Ne vidimo, izvinite, tu se mi ne slažemo, ne vidimo da su mogli još nešto. Evo sad ja da vam kažem jednu stvar. Pošto ste uvod u ovaj snimak rekli da vidimo šta se dešavalo, nevidljivi atentati. Vidite, ovo je zapravo prikrivalica. Vi uspešno ubijete čoveka koji je kilometar i po udaljen od Trumpa i Republikanske konvencije, a ne pokušavate da ubijete čoveka koji je na 150 metara sa snajperom na krovu. 130. 130. Znate, to zapravo je indikator da je možda postojala neka povezanost između izvršioca atentata i takozvane američke duboke države. To je ono što je sporno. Sporno je i to što su uzbunjivači u razgovoru sa američkim senatom, pošto je naravno formiran istražni odbor u američkom senatu, rekli, pa znate šta, tu nisu ni učestvovali u Trumpovom obezbeđenju pripadnici tajne službe, nego su učestvovali neki iz neke druge službe kriminalističke koji su privremeno prebačeni u tajnu službu. Dakle, učestvovali su u njegovom obezbeđenju čak ljudi koji nisu obučeni za to. Jer vi kada negde govori američki predsednik, vi morate da napravite širok prsten. Kakva zona od 130 metara? Dva, tri prstena. Pa, tri prstena su običajena, ali razumete... Dakle, ovo je sada prikrivalica kako oni za Boga brinu o Trumpovoj bezbednosti, a pokazalo se ogroman propust u njegovom obezbeđenju jer je na čoveka pucano. E sad, šta je smisao tog atentata? O tome bismo mogli da špekulišemo. Da li je, recimo, smisao tog atentata da se eliminiše Trump kao uspešan protiv kandidat Bajdenu, ili da se kaže, pa dobro, eto, neće biti Trump, a recimo Biden će se dobrovoljno povući, pošto vidimo da je to danas i sutra aktuelno i tako dalje. To je sada stvar o kojoj bismo mogli da diskutujemo. Ali u svakom slučaju ne može se reći da je to tako, eto, desilo se i da nije ničiji propust. Ovo je ozbiljan propust ako nije namera. A ako je namera, onda mora da se sprovede ozbiljna istraga. Pritom želim da vas upozorim da je predsednik Kennedy ubijen pre koliko, 60 godina. 63. godine. I do dana današnjeg mi zapravo ne znamo koga je tačno ubio.